Ko je dolazio na Agoru zna da je šaren program I uglavnom se držimo tog nekog redosleda da krenemo sa nekim uvodnim programima ove godine. Su to uglavnom ekološki programi jer je ekološka kampanja. Dolaze nam važni gosti, doći će I ministar zaštite životne okoline, gospodin Dulić će doći. Jako isto važno istaći, ovde je uvek super ekipa, mnogi ljudi ovde nisu ni zaposleni, Kole nam pomaže ceo dan, evo sad Šrafi Flor, on je tu umetnika, ali I radi. To su biciklisti, oni će se isto predstaviti večeras, oni su vozili 600 km iz Valjeva I usput, naravno, pre vožnje je bilo otklonimo deponije, tako se kampanja zove, očesto o planeti se otklonimo deponije. Sklanjali su deponije, vozili su 650 km, juče su stigli u grad. Oni koji su direktno zaposleni ove godine I rade su mnogi, jako je važno reći da je 5 žena. Svako večer završavamo sa DJ programom. To sam ja, Lena. Leno. Lena je super duper. Sandra će doći. Sandra je moja koleginica iz Građanskog pakta. Ona se sada druži sa važnim gostima koji stižu u Novi Sad, pošto je ona mnogo ozbiljnija od mene. Breakeri će sutra biti. Imat ćemo umetnika koji zviždi od Sevdaha pa do Baha. A tehnika ima svoje devojke. Saška I Vajlda. Mislim da smo jedini. Ja da čekam vatromet, ja najviše volim vatromet taj. I ovo će sigurno biti pravi rođendanski. I nažalost, eto, bile takve frke oko kampa I oko koje čega. Zato smo mi možda zaboravili da treba proslaviti rođendan. Čestitam Exitu 10. rođendan.